Imamo još važne stvari da pričamo o World of Conquer 4. Sad izvinite, nego moram objasniti prvo nešto. Zašto ja nisam jučer snimao? Pa, zato što ja nisam bio tu, bio sam u Crnoj Gori. Sad, zadnji put kad je to da smo pričali o medaljama i generalima. I ostalo. Sad, medalje su važne stvari. Za taktike, to znamo svi. A šta je ovo? Ovo je ribbon. To se koristi da pojača napad, odbranu i zakidanje. Sada, tehnologija. Tu napraviš svoje vojnike, imaju specijalnosti, kao piše, kažemo za tenkove. Evo, odbrana plus 10, napad plus 9. Imate za topove, za brodove, za avione. Avioni su tu i tamo koji želite. Ja nisam baš napredovao jer sam sada u svadbi. Bunkeri i topovi, dobro. Antiavionski topovi su mnogo dobro da znate. Oni vam trebaju. Sad izvinite, malo sam šuibao sam. I imate nuklearke, vidite, plus 10 napad. I imate da smanji odbranu. Šta je ovo, pitate? Pa ovo su vam, da kažemo, landmark piše, vidite. Ovo su vam stvari koje stavite na grad. Naprimjer ovo, mora vojnika neće padne u gradu, što se razume. I imate ovo otključite kroz misije. I možete i vidite, piše šta ona radi. Sad vi izaberete šta ćete da otvorite. Legije, tu pravite vaše vojnike, ali za šta pravite? Ukratko, sad ću da vam pokažem. To mi stigo mnogo. Ovo su vam misije. Oni vama daju sve što vam treba i na kraju se isplati. Za ovo se koriste vojnici. Vidite ovo. Da, vidite da imaju tenkove i samo smijemo da koristimo tenkove. Ajde, na primjer, ovako neko bude. Stavimo naše generale. Sad ovi su kupovni, ovo kako da ovo jasnim? Pa, ovih 7 su kupovni. Okej, stavimo ovog generala, ali ovih 7 ne možete jedino da ih kupite. Ali ovih 4 ljubičastu, kao što vidite, njih morate da kupite u specijalno vojnu. Ovi ostali i ove, ali ja i to se pravim. Ali sad da nastavimo. To su osnove, ali možeš da pitaš kako ja otključavam sve ono. Uprosto, evo kako. Vidite ovu vežbu što piše, vežba u Budimpešti. Tu započnete vaš pokret. Ali, pazi, čujemo ništa teško. Ovo su isto te misije koje vi želite raditi i to je to. Frontiri su isto za medalje. Evo vidite, ovo možete kupiti za 550. Ili vam ne resi koliko već košta, kupite tako želite. Mene to ne radi. Ovo su kampanje. I ovo su borbene zone. Sada, da nastavimo našu priču. Dok ja nisam bio snimao, da znate, dok ja nisam juče i prekojuče snimao, ja sam igru za Italiju i baš sam osvojio, kao što vidite. Da, i setao sam u Americi. Ali uprosto lako je, ovdje mogu da napravimo korake. Lako se pravi, samo moraš da imaš mnogo visoku tehnologiju. Kad imaš visoku tehnologiju,
možda unaprediš sve što želiš. Ali za sada, pošto vidim da skoro pošto vidim da Rusi još uvijek stoje, a Nemci se istopili. Da, i vidite, ja sam uzeo Englesku. Niko drugi. Ja sam to valjen. Ali svejedno, nastavljamo. Bravisim Rumunima da su veliko dobri. Sada, ovo su moje demotske jedinice. Zašto vi tako? Šta vidite što je kopijim demot? Sad nastavljamo da igramo i vidite, Berlin je pod napadom. A sada svi koriste rakete. Što nije više moje prednost. Ali samo da je porušen grad. Bingo, Washington je oduzet. Sada možemo da nosimo napred. Ja vidim toga. Proste su kontrole. Samo pritisneš neku jedinicu koju želiš. Još da staviš neku generala, samo zabereš. Na kraju pritisneš po dugme gdje smije možeš pomeriti i napadneš tako što pritisneš na ovdje. Ne brinite se, nećete morati da nagađate da i možete da ga napadate. Oni će pokaže kružić koji označava da možete. Vidite, baš neko vreme idemo. Gdje smo to stoji? Da. Idemo sada mi u Stalingrad. Spojio sam ja sve moje države. Ali vi se pitate, pa šta sad? Šta sad? Lako je sve, nema brige. Vidite, Beograd. Imate i avione. Nema mnogo izbora, ali na kraju svega, ako pobedite, vidjet ćete šta sve dobijete. Evo vidim, Nemci izgubili Krakau. A sad će sve Rumuni da izgube. Sad će sve da izgube ko voda. No sad će aviona, ne služe nam ništa. Sada, vaš je izbor, ali na kraju vaše najbolje jedinice moraju da se odvoje, jer samo oni uvijek da idu zajedno, jer na kraju će da im pukne sve. Vidite, sad ću da koristim nuklearku. Kako vi pitate? Da kažemo Hirošima možete. Tako. Sad mislite, pa šta sad? Sad ti je sve lako, jel da? Pa, tu si u pravu, sad je lako. Kanađani nisu napređeni s raketama i zato može lako da ih ubije. Ali Amerika je unapređena s raketama, što je problem meni. Nemci su izgubili svu Poljsku. Jebi ga. Ali nema veze, vraćamo se na temu. Sada ja mislim da vam kažem, možda nemaju Amerikanci šanse. Ne verovatno, nemaju. Em što nemaju više generale, njih sam odavno iscepio. Ne da bacimo mi. Nem da. Sada mog gledanja i mog videa, ja mislim, imamo. Pustit ćemo rakete, ne može da se spreči, to je najjače. Vidite, ja sam bogatata. Dajem lakše da moji generale, jer znam da oni ne mogu sami, to znam od početka. Sad je bilo. Molim te uništi gadno. O, taktici. Zašto idem pored Ameriku? A vidite, kao što sam ubili u zadnje pričao, oni imaju rakete. A rakete rade isto kao i avioni. Samo što možete da zaberete kako ih bacite. Samo nuklearkama ili bacite. Sada,
sve samo. Afrika je moja. To je valjda Saudijska Arabija. Stalingrad. Moja domovinska jedinica je stigla. Pa, najverovatnije ovo će biti samo nastavak. To je to za danas, rekao sam osnove. Adio, baba boys.